Proizvodnja krastavaca na otvorenom prostoru koji se koriste da li u svežem ili konzervisanom stanju suočena je sa svakodnevnim vremenskim uslovima kada je vreme berbe. Proizvođač Miroslav Ivaniš Ida opredelio se za proizvodnju krastavaca kornišona u špaljurskom načinu uzgoja u siguran plasman za nemačkog kupca. Imam prijatelje u Vašici, vidio sam kod njih da rade. I onda sam stao tamo da ih pitam i oni su mi rekli, ja sam kontaktirao posrednike i došao tako da. Početna ulaganja su dosta velika, moraju se stubovi obezbediti, a onda ovi oni firma daje kao repromaterijal. Tako daju nam foliju, daju nam sistem za navodnjavanje, kap po kap i daju nam mrežu i žicu. I to onda otplatimo na rate. I rasadu je bolje rasadu uzeti nego seme sam sijat i onda brže i napreduje i oni to s rasadom znaju bolje nego mi sami i onda bude kvalitetnije odmah iz početka. U periodu berbe potrebno je angažovanje radne snage za svakodnevno ubiranje i razvrstavanje u tri kategorije po veličini kako to zahteva kupac. Imam berače. Nije to težak i naporan posao, 200 dinara na sat platim svakog petka, isplata i tako. Nekad beremo 2-3 sata, nekad beremo 7-8 sati, sve zavisi koliko ima i koliko nas ima. Pa svaki dan beremo, svaki dan se mora brati ako bi, da imamo neke koristi. Jer kad prerastu oni krupni salatari, njih ne prodajemo jer su džabalak. Krastavci iz Šida, klasirani u gajbe, dopremaju se na dalju doradu u Sremsku Mitrovicu, a zatim odlaze do nemačkog kupca, rekao nam je na kraju razgovora naš sagovornik.